Ćao! Jel imate vi one dane kad se osjećate iscrpljeno i nezadovoljno iako ste, da kažem, tehnički ispunili sve neke zadatke koje ste sebi zacrtali? Shvatila sam da je to počelo da mi se dešava dosta često. Da mogu da na kraju dana posložim u svojoj glavi, pa dobro, kuća je sređena, kuvala sam, napravila sam kolače. Starija deca su bila napolju, bili su na treningu, učili su. Bili smo zajedno, proveli neko vreme, pa i sa mlađom decom isto tako. Igrala sam se, čitala sam im, spavali smo zajedno popodne. Nisam umorna, odmorila sam se fizički. Stigla sam i da nešto pišem i da učim, da čitam. Bila sam i sa mužem. Kupala sam se dugo u kadi. I kako sad to sve, a ja nešto nisam zadovoljna? Sve je ispunjeno, a ja nisam ispunjena. I onda sam sela malo da analiziram. Ok, na tom spisku koji je u mojoj glavi definitivno nešto nedostaje. I onda šta nisam uradila? Nisam bila napolju dovoljno, nisam bila na suncu, nisam disala svež vazduh, nisam jela dovoljno zdravu i nutritivnu hranu, nisam vežbala, nisam se čula i dopisivala sa nekim dragim ljudima, sa prijateljima ili sa mamom. A onda razmišljam, a čega je možda bilo previše? Definitivno je bilo previše kafe, premalo vode. Možda sam previše bila na YouTube-u i na Instagramu usput dok nešto drugo radim. Nisam bila sama sa svojim mislima. I sve što sam radila bilo je nekako iscepkano i radim 100 stvari u isto vreme. Stomak mi kaže da je to problem. I sad ja mogu da imam osjećaj ponosa i mira zato što mogu sve da postignem i mogu da radim 100 stvari u isto vreme, ali u suštini mislim da moje telo to doživljava kao stres. Zato što nisam nikad fokusirana na samo jednu stvar i prisutna sa time što radim, nego je to stalno nešto ispresecano, isprekidano, pa radim više stvari u isto vreme i nemam taj osjećaj mira, ja sam sada ovde sa ovim što mi je zadatak. I kada radim u stalnom sam osjećaju pripravnosti u smislu da mi je pažnja rasuta ovako na 100 strana, pa sad ja svesno i nesvesno hvatam šta je kome potrebno, nikako da se fokusiram da počnem jednu stvar i da tu jednu stvar završim, a ne da me neko prekida 100 puta. Mislim da se nekako krijem iza tog multitaskinga. U smislu da ako radim 100 stvari u isto vreme, onda znači da ja sve od sebe dajem i onda znači da sam ja sad nešto uspešna i sposobna i da sam zaslužila onda nakon toga odmor. Jer kad dam sebi vreme za odmor i kada izaberem da je to sada vreme za mene, to je super i to na svesnom nivou i racionalno znam da mi je potrebno. Znam da treba tako da bude. Ali onda šta uradim? Onda ovo sve ostalo vreme uhvatim pa maltretiram samu sebe. I to je prvo nekako silom prilika, a onda i ličnim izborom postao moj način života. Da taj multitasking bude u stvari moje bežanje od onog što ja osjećam u tom momentu. A to je možda nemam prava da se odmorim, možda je to ako ne mogu sve i svašta, onda nisam dovoljno dobra. Ima tu sad raznih nekih uverenja koje se javljaju u meni. Nekada sam sigurnija na tom tlu u ulozi mame, gde rešavam tuđe probleme i zadatke i potrebe. Tu sam kompetentna. A umesto da radim 100 stvari, možda treba da kažem sebi, ja sad slušam podcast i radim samo to. Ne moram i da kuvam i da perem sudove u isto vreme i da sređujem kuću i da odgovaram na dečja pitanja. Možda mogu samo da budem tu sa tim što radim, sa tim podcastom, ili čime god. I onda treba da prihvatim osjećanja koja dolaze tada. I da prihvatim da to možda ne znači da se ja sad izležavam i da gubim vreme. Kako je to bitna dozvola svakoj ženi da samo postoji, da je vredna ako samo postoji. Ako ne radi 100 stvari ili 100 stvari u isto vreme. Da neće niko doći da me klepi po glavi, da kaže lenštino jedna. Samo ja samu sebe. I sad to vidim i to razumem. I da budem svesna da ja mogu istovremeno
da ležim i budem lenština, a da se zapravo ništa tako strašno neće desiti. I da je samo taj glas unutrašnje kritike ono što mene sprečava da se opustim i da mogu da ga čujem i da mu kažem, ok, cool, ajde sedi. Sedi tu pored mene i gledamo zajedno ovaj video. Ne moramo ništa drugo da radimo. Ajde samo da budemo. Najviše to osjetiš da ne moraš ništa da radiš i samo da budeš onda kada si trudna i svesna toga da tvoje telo prirodno stvara novo biće u tebi, novog čoveka u tebi, a da ti ne moraš ništa posebno da radiš. Wow, kakva je to vrednost. Znači, mi tu moć imamo. Gospod nam je dao tu moć. I ne mora da znači da sve u našem životu što je vredno mora da dolazi sa velikim mučenjem i velikim maltretiranjem sebe, već da je dovoljno da damo onoliko truda koliko možemo i da dozvolimo sebi da se odmorimo. I kad napunimo baterije, ponovo, ok, ajde sad da vidimo šta sad mogu da dam. Jer ne mogu, ni priroda ne cveta non stop, pa ne moramo ni mi. Tako da ako gledaš ovaj video dok kuvaš, ok, meni je to čast, zato što ja gledam razne videe dok kuvam. Ali isto tako, možda je ok da samo sedneš i da ga gledaš i da ne radiš ništa drugo. Hvala ti što si tu i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!